Ne možeš sam poslat poruku na WhatsApp, bok te. Jebol te, votak u šupak, dolazi vam. Šta vaš koji vrag? Ušte šta trebaš? Nešta sam tako razmišljala i htjela bi te nešto pitat. Pa pitaj, bo smiješ pitat, jebata. A sine, jesi ti peder? Šta? Po čem sam ja peder, bok te? Pa eto, ideš u grad sa muškima, družiš se sa muškima, a izlaziš sa muškima. Šta sad nasmrt toga ti odlučio da sad, pa se družim ja sam s frendovima, ne znaš da sam peder, bok te mazo. Nego je to, nije stvar u tome, nego je stvar što izgledaš kao teška pederčina i vjerojatno da ga primaš u dupe.